došla u moju kuhinju. Danas ću praviti Kinder Paradiso tortu. Za to su mi potrebna jaja, margarin, prašak za pecivo, brašno, šećer i mlijeko. Za fil mi treba mlijeko, šećer, ustil, vanilijen šećer, slatka pavlaka i za posipanje šećer u prahu. Prvo što ću raditi, razdvojit ću žumance od belanaca. Umotit ću belance prvo. Sada ću žumanca dodati šećer. Malo ću umotiti i nakon toga dodati margarin. Nastavit ću da mutim. Pomešat ću prašak za pecivo sa brašnom i postepeno ću dodavati. Mutit ću i sipat ću lagano mlijeko. I u ovu smesu ću dodati penu od belanaca i lagano ću mešati. Vareno sam uključila da se zagreje na 160 stepeni i piškoto ću peći jedno pola sata. I sada ću u smesu da sipam tepsiju koju sam premazala margarinom. I stavit ću u rednu da se peče. Dok se piškota peče, za to vreme ću da skuvam fil. Činiju sam stavila gustin, vanilin šećer, šećer, sve da izmešam. Sada ću mlijeko i kuvati dok se fil ne izgusne. I sada ću staviti na štednju da se krema kuva. Dok je se gusno i sada ću ga presuti u drugu činiju i ostaviti da se skroz ohladi. Evo, piškota se ispekla i ostavit ću je da se ohladi. Nakon toga ću je preseći i premazati sa filom. Evo, fil se ohladio, sada ću umutiti slatku pavlaku. I sada ću umešati fil u slatku pavlaku. Umutit ću malo mikserom. I fil ću ostaviti malo u frižideru dok se piškota skroz ne ohladi. Evo, sada ću piškotu presjeći na pola i premazat ću je filom. Evo, sada ću premazati koru.
prekreću korom i od gore ću posuti šećerom u prahu. Torte ću staviti u frižider da se hladi i nakon toga može da se služi. Ova receptka i ostale moje recepte možete pronaći na internet adresi www.bebinakukinja.com i na Facebook stranici Bebina Kukinja. Hvala što pratite moj kanal. Prijatno!